Za sam početak jutra idemo na Kalenić pijacu, tamo je naša Vladislava, jer su na tezge stigle prve kajsije. Da li to znači da su skupe, kao i uvek kada stigne prvo voće? Vladislava, kaže nam i cene ostalog sezonskog voća. Jagode su donedavno koštale 700 dinara, koliko su sada? Marija, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima sa Kalenić pijace. Tako je, jagode su do skoro bile jako skupe, pojeftinile su, ali sve cene sezonskog voća zna moja sagovornica. Ona je gospođa Radojka. Radojka, dobro jutro. Jel možemo prvo da čujemo za kajsije i jagode? Dakle, kako se kreću cene i te prve kajsije, eto kada su stigle? Tek su počele pre nekoliko dana te prve kajsije. Sad su još uvek skupe, ali kako bude veća ponuda, tako će one biti jeftinije. Sada su od 300 do 400 dinara, dobre su, ukusne su, jagode su od 200 do 250, ima možda i skupljih, ali otprilike to cena oko 250 dinara. A ostalo sezonsko voće, šta je još stiglo, šta je sad u punom jeku i kako se kreću cene? Trešnje od 200 do 250 dinara i breskve su tek malo počele i to je to, sad nema drugo. Da li su stigle lubenice na Kalenić pijacu, da li znate? Jesu, ali su još uvek uvozne grčke. Naše domaće još nisu stigle. Pričale smo malo pre uključenja, što se tiče količine, jel tako, kajsija i malina ove godine, šta će se tu dešavati? Biće mnogo manja ponuda nego što je bilo iz ovih godina zbog vremenskih neprilika. Tako da malina će biti baš skupa, pošto i manje ima, a i vreme je učinilo svoje. A kajsije isto će biti mnogo malo. Tako da, verovatno će biti više cene nego inače što je bilo iz ovih godina. U stvari, sve zavisi do ponude. Ali mislim da će biti jako mala količina kajsije i malina. A kajsije iz uvoza, odakle dolaze, evo konkretno kod vas? Trenutno ih možda još uvijek ima malo iz Grčke i one prestaju, nema. Naša, kad dođe domaća, onda nema više uvoza. Mnogo vam hvala, gospođo Radojka, što ste izdvojili vreme i pričali sa nama. Ja ću da probam jednu, evo, domaću kajsiju. Ova je domaća. I odmah da ti kažem, meni su kajsije omiljeno voće, sad ću ti kažem i kakvog je ukusa. Sjajno, sjajno. Ja ostajem na Kalenić pijaci do sledećeg uključenja. Marija. Uživaj, hvala ti, Vladislava.